Ma ne, meni nešto nije jasno. Zašto sad mi moramo da polažemo taj ispit? Kad smo penzioneri, zato bi bili zvanično taksisti, pa mi već taksiramo. Slušaj, Živodine Iliću, ja pljujem na ološ i na lopuže. I znaš, a radim krišom i uzimam lov. A nisam prijavio firmu. E, nećemo tako, Živodine Iliću, nećemo. Pa dobro, u redu stvar, ali pazi, nas u kombinatu, brej. Nas u kombinatu oslobodili zato što smo prešli starostnu granicu. I sad, zbog jedne obične dozvole, sad mi kao izigravo, treba polažemo ispit. Ne, čekaj, pa da se razumemo ja i ti, pazi, nije mene strah od ispita. E, pa ti znaš da ja imam znanje, ja volim ispite, ja mogu da polažem kad dođeš. Nego hoću da znam šta je, zbog čega, koji su razlozi, kako, zašto se polažemo. Evo ga, Marcin Cišćer. Pazi, to su ta vrata. Hoćeš ti da kuciš ili ja? Kuci ti, kuci ti. Ili ja da kucam. Dobre, kuci ti. Ajde, kuci, kuci. Jete, jel ovde se polaže marksizam za teretne taksiste? Da, da, da. Zvolite, sjedite. Evo ovo. Jarić Živadin. Ja. Zvucite pitanje. Ja bih molio da prvo ide Paja, pošto sa njim bi teže to išlo, pa ću posle ja lako. Dobro, dobro, dobro. Zvucite pitanje. A jel može on da izvuči iza mene? Može. Daj meni. Ko će? Ko je? Sve je. Znači to treće. Dakle? Što je lako. Jel hoćete da vam opširno govorim ili sažeto po glavama? Dobro, pitanje glasi? Fundamentalne osnove Biherove teorije viška vrednosti rada sa osvrtom na glavna strujanja ergologističke misli u školi Lauchmann-Eliot-Trues. Da. Odgovorite na pitanje. Ovaj Lauchmann, Elios, Elio i Trues, oni su bili dobri drugovi, komunisti, i oni su osnovali jednu školu koja se zvala Lauchmann, Elio, Trues. Ta škola je bila kao svaka škola, samo što je bila malo drugčija, mislim. Ne mislim drugčija u smislu, nego da je bila bolja nego što su bile druge škole koje su isto tako bile dobre. E, oni su radili po ideji... Znate, to su španska sela i za mene i za ovog mučenika ovdje. Nego ovako mi da pitamo, ovako ako može, onako ljudski, jer može za nas teretne da neko pitanje ovako iz prakse. Znate šta, mi ne idemo odavde ni na kakav institut, nego ponovo... Za volar. Čekaj, zašto ti, bre, u moje ime govoriš? Ja znam da odgovorim na pitanje. Šta si, zašto? Znači ti mešaš. Dobro, dobro. Ja znam da odgovorim na pitanje. Naravno, naravno. Ako hoćete da se dogovorimo ovako. Samo zgodim. Drugarski. Drugarski, jeste. Evo, ovaj Jarić Živadin, znate, pošto on je praktičan. On bi mogao da odgovara o radničkoj kontroli, a ja ću o upravnom odboru i radničkim savjetima. Jer mi smo zajedno bili u jednom i u drugom telu, znate. Yes. Dobro, dobro. I uvek smo sedeli jedan pored drugoga i govorili smo... Dobro da čujemo, molim vas. Možemo da se zagrlimo, onda nam mnogo lakše ide kad se zagrlimo. Dobro. Ajde. E onda ovako. I ja... Ajde, krenite. Godine 1952. U preduzećima, fabrikama, mnogobrojnim fabrikama širom Jugoslavije dolazi do osnivanja radničkih saveta. I šta sad kad smo zakonski taksisti? Mnogo nam bolje. Sedimo i čekamo isto kao i ranije. Barem sam svoj gazda i ne moram ni od toga da spreči.